I bio je to pobednik prošle sezone Zvezda Granda, njegov prvenac, a evo njega i kod mene u studiju. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao, pa nije mu loša pjesma. Pa nije loš ovaj mali. Nije loša, dobro je. Dobro, kakvi su komentari za ovog malog? Je se popravio i da li se uopšte uobrazio od te pobede i možeš li uopšte stvarno da se uobraziš? Pa to treba se njega znaš da pita. Šalim se. Ja sam ostao isti, samo se napreduje, hvala Bogu, svaki dan se nešto novo uči, širi se krug ljudi, što je najbitnije. Dobro, ali kažu da slava ume da ponese. Tebe još uvek drži to ono kao prizemno. Nekako si takav bio i tokom takmičenja. Nisi se trudio da se izdvajaš ni po skandalima, da nešto praviš, neke priče, a i sad, evo, ostaješ dosledan nekom svom stilu. Pa, hvala Bogu, pa je moja muzika i muzika koju ću, ako Bog da, i raditi, da je zanimljivija od mog privatnog života. I tako da nastojim da bude da ostane tako. Misliš li da može da ostane tako? Pa mislim, uvijek se svašta se dešava tokom karijere, znači ja sam tek na početku, tako da polako, sve je predavno. Dobro, ne moraš, evo, kažeš na početku. Jesi na početku, ali su vam Zvezde Granda u prethodne dve sezone pružile toliku popularnost. I tekako ne samo popularnost, dosta smo toga naučili. Puno smo toga naučili, pogotovo za dvije godine. Ja sam već tri godine takmičim, pošto sam već jednom bio 2016-17. Tako da sam u to letio, nekako sve mi je bilo strano i onda sam polako vremenom, kako sam počeo, ja sam jako mlad bio tad. Mislim, sa 18 godina tad doći u, ja mislim, četvrtfinale, to je bilo veoma pohvalno. Ali onda se vremenom nauči, pa se iskustvo je onda nadošlo na svoje i eto me tu sam. Dobro, kako izgleda sad život u Beogradu? Malo si ovde, malo u Sarajevu. Da. Život na točkovima, na to nisi naviko. Ajde, okej, pevanje voliš, to si pevao, mogo si da pevaš i u kući, mogo si da pevaš i u Bosni, možda da pevaš i ovde. Ali taj život na točkovima, to je nešto što prati svako ko se bavi javnim poslom. Pa jeste, mislim, ja sam u Beogradu sam tu, odim u Sarajevo, pošto mi je tamo band, odim tamo na par dana pa se opet vratim ovdje. Pa šta znam, nekako ja, kako dosta vremena provodim sam putujući, dosta učim, dosta slušam, ili slušam muziku ili neke podcaste ili tako nešto. Tako da i stalno sam na telefonu. Pa sreće, pa ima onaj Bluetooth sad. Dobro, malo pre, tako da me policija ne zaustavlja. Malo pre smo pričali o Isaku Šobanoviću koji kaže kupio sam stan. Koliko je to sad uspeh mladog čoveka koji se bavi muzikom da može sebi da priušti da ima eto nekretninu na svoje ime? Pa to je veoma pohvalno. Mislim, sa 26, njemu je 26 godina koliko znam, sa 26 godina da već ima stan bilo gdje, to je veoma pohvalno. Kako ti stojiš tim, kao hoće li Beograd biti nešto? Pa šta znam, ako Bog da hoće. Mislim, trenutno se fokusiram na muziku i na usmjeravanje financija prema muzici, ali vremenom će, ako Bog da bude. Ne znam da li si gledao taj prilog, ali s njim sam pričao da snimanje dobrog albuma, ajde, danas retko ko snima albume, ali par singlova i spot, čitav taj projekat, bude stvarno kao jedan manji stan u Beogradu. Pa jeste. Mada ja bih se vratio na vezano za album, jer ja ne znam, jedino sad bendovi izbacuju albume, dok svi ostali solo pjevači izbacuju te neke singlove. Tako da je nekako i bolje, jer se više uloži u jedan projekat, a ovako na albumu pa ima nekih pjesama koje i prođu i ne prođu. Ja mislim da je bolje ovako ulagati u singlove. Dobro, ali ima pevača, eto, Saša Matić snimio album, bila promocija prošle nedelje, Milica Pavlović snima album. Ipak, lepo je držati... Pa dobro, to su ljudi koji su godinama u ruci, lepo je držati u ruci svoj minuli rad. To jeste. To su ljudi koji su već godinama imaju finog staža u ovom poslu na estradi. Tako da, mislim, to se i očekuje od njih. Kad kažeš ljudi sa godinama minulog staža,
kako ti ljudi gledaju na tebe sad? Možeš da staneš rame uz rame sa njima? Pa... Pošto si, svi kažu da si dobar pevač, a ima li kod tebe tog nekog straha, te neke, pa možda reći i treme, jer eto, pored tebe, na primjer, stoji Halid Bešlić, pored tebe stoji Saša Matić, pored tebe stoji Dragana Mirković, kao što je to bilo nedavno na snimanju jednog novogodišnjeg programa. Da, pa treme nema. Treme nema kod mene, ja sam tremu davno izgubio. Ali ovaj, poštovanje uvijek, uvijek je poštovanje prema tim ljudima, imaju takve karijere, mislim, šta da kažem više o tim ljudima, to su stvarno godine i godine truda i rada i nisu džabi tu. A su te prihvatili kao sebi ravni? Pa, mislim... Kad ono kažu, oni... odličan si pevač, svaka ti čast, to je to. Pa dobro, mada svi znamo gdje je moje sad mjesto. Mislim, ne mogu ja još uvijek da budem u rangu takvih magova. Dobro, kad si, ajde da nam ispričaš susret sa Draganom Mirković i tvoja poruka ispod te fotografije je nešto što je stvarno vredno poštovanja i tebe, a svakako i njene karijere. Naravno, Dragana je mene oduševila. Dakle, to je dama, baš kao što sam napisao, dama prepuna ljubavi. To je, ja nju kad sam vidio, malo sam bio ono, jao Dragana, znaš. Međutim, kad smo počeli da pričamo, ne kažu, nije to džabe da osobe koje su napravile takve ogromne karijere su najjednostavnije, najpristupačnije. Nema više što da kažem na to, mislim, stvarno je... Dobro, Dragana je narodnjak. Koliko u tvom repertuaru ima narodnjaka, s obzirom da sloviš za pevača koji je odličan interpretator pop muzike? Koliko u tvom repertuaru ima tih narodnjaka i kako biraš narodnjake koje ćeš ti pevati? Pa, njih biramo na probama. Mislim, prvenstveno biram kući, onda biramo na probama, šta je najbolje od toga. I ovaj, jer energetski, kad se sve energetski poklopi, imamo taj neki repertoar koji zna se šta ide na početku, malo neke laganije pjesme, poslije se zakuhava. Ovaj, i naravno zavisi od mjesta do mjesta gdje nastupam. Dobro, a što se tiče baš tih narodnjaka, je li ima nešto što onako voliš da pevaš i ima li nešto što moraš da pevaš? Pa naravno, imam pjesama koje se moraju pjevati, ali ja, na primjer, volim da pjevam neke Šabanove pjesme, na primjer, samo za nju, tam je, to je pjesma stoljeća. Onda, ne znam, tu ima i Halid i tako, eto. Trpi li privatni život, škola, obrazovanje zbog ovoga? Najviše fakultet trpi. Sad je, to uvijek pominjem, meni je sad fakultet trenutno na stand-by-u. Mada, ja uvijek sam bio neko ko je volio da uči bilo šta, svaki dan mogu nešto da naučim, da proguglam nešto što me zanima. Google je dobra stvar, otvoriš sad, hajde sad se zapitaj šta ćeš da naučiš. A jesi primetio da, na primjer, na nekim stranicama na Google ima mnogo pogrešnih informacija? Jest. Mora pogrešnih informacija. Eto, da se vratimo na to, na odlačite od škole. Evo, Mirza Selimović nedavno je pričao, upisao je građevinu, to jest arhitekturu, i kaže, ja se time nikad neću baviti, ali želao sam da imam tu diplomu samo zbog svojih roditelja. Da, ja mislim da je Mirza na četvrtoj godini, to je već na kraju, ostalo mu je još bilo nekoliko ispita, tako da se ta desila njemu i pobjeda, tako da je njemu bilo i lakše. Ja sam na prvoj godini, meni još treba isto tako 3-4 godine. Ali, naravno, mislim, ja koristim svaku priliku vezanu za posao, za nadogradnju sebe. Tako da vremenom će se sve nadoći na svoje. Dobro, a je li imaš priliku da studiraš online, na primjer? Pa imam prilike, ali trenutno nima vremena za to. Nemaš vremena. Da. Jer mašinstvo je jako pedantno. I mašinstvo se dosta treba, za mašinstvo treba dosta vremena. Znam kako mi je bio na prvoj godini i poslije, kad je već krenulo ovamo u muziku i ostalo.
Tako da, kad se ode u mašinjstvo, otišao si u mašinjstvo i to je to. Ali to samo razlog da bi imao tu diplomu ili jednostavno upisao sam, moram da završim. Pošto svakako mašinjstvom pretpostavljam da se nećeš baviti u životu, s obzirom na uspeh koji si doživio. Nikad se ne zna. A, misliš ono kao što su mnogi kao govorili, kao ja ovo korona, sad ćemo kao da pokrenemo neke druge biznise. Da, nešto kao, hoćemo li otvoriti neki parking plac. Šalim se, fakultet je dobro prije svega imati zbog sebe, biti akademski građanin, imati znanje, mada je to je povrh svega. Ali šta znam, opet nekako i ovaj posao je jako težak, ali donosi opet neka druga saznanja, neka nova iskustva, nova poznanstva, tako da lijepo je. Imaš li ti onako dan da odvojiš za sebe i kažeš danas ne radim ništa, ili sad s obzirom da je snimanje novogodišnjih programa na gotovo svim televizijama, imaš probe da takvi dani ne postoje? U posljednjem periodu nemam. Stalno sam u pokretu, baš što kažeš, i probe i novogodišnji program i sve, i tražim i novu pjesmu, već se i našla, čak poslije emisije idem u studio da radimo. Tako da ne bi još ništa da najavljujem vezano za pjesmu, nikad ne znam šta se može tu desiti. Ja više volim nekako... Ispeci pa reci. Da, ali više volim svoje projekte nekako diskretno da ih realizujem. A što se tiče tog slobodnog dana, kako izgleda? Je li to ono, sediš u kući, isključen telefon, možeš nešto da isključiš telefon? Telefon je tu, ali ugaši onaj ton. Inače, ili gledam Netflix ili nešto tako, malo nešto sviruckam, to je to. Dobro, jednog dana možemo li očekivati neki to onako unplugged koncert? Jao, to mi je želja. U svetu je to nekako interesantno. Šta misliš ti o tome? Pa to je super. Dakle, praviti aranžmane, baš tih unplugged verzija, to je fantazija. Mislim... pogotovo sada, kako vidim, ima dosta spoj modernog sa žičanim instrumentima i naravno instrumentima klasične muzike. Tako da i u tome svemu isto ima neka ljepota. Ali unplugged je uvijek bio nešto svoje. Pošto si pomenuo gitaru, to sam pitao gotovo sve tvoje kolege koji su rekli da su svirali gitaru. Da li su gitaru počeli da sviraju zbog sebe ili zbog djevojaka? To je uvijek zbog djevojaka bilo. Mislim, to je prost motiv, vrlo prost motiv. Ja sam svoju prvu gitaru zamijenio sa prijateljem. Ja sam tad imao PlayStation i meni je otac kupio tad PlayStation. Ja sam ga nešto malo igrao, PlayStation 2. I moj prijatelj je tražio sebi da kupi neki PlayStation, ja njemu kažem, imamo te PlayStation, a on ima, ne znam, ako možda neki 5-6 gitara. I rekao, daj ti meni gitaru, evo tebi PlayStation. Tako sam ja kući, bukvalno na laptopu nađem online neke lekcije, morski, durski akordi, bare hvat, ne znam, i tako. Tako da sam se sam naučio. Što se tiče tog privatnog života, nećemo, zalazimo. Nekako, retki su ljudi na našoj javnoj sceni koji mogu da sačuvaju privatni život. Ja mislim da ćeš ti biti jedan od njih i da ćeš se truditi da sve što radiš se vidi pred kamerama, a što se tiče tvog života, da to bude samo tvoja priča. Pa, slažem se, mada opet, nikad mi ne možemo do kraja sačuvati privatni život. Mislim, to, bavimo se takvim poslom da sve druge ljude interesuje. Pogotovo danas kada imamo i Instagram, sve moguće. Svi mi objavimo nešto, ne znam, ja često znam objaviti sa sestrom, nešto se zezao, nešto pjevamo, neke budalaštine. Tako da, teško je sačuvati, ali ja nastojim. Nastavim da bude muzika zanimljivija. Stavljaš onaj tag, gde si? Znaš ono kad uvek mogu da te pronađu. Gde si, Bože, gde si? Ne stavljam. Kažu da mediji, ne samo kod nas, nego i u svetu, upravo na osnovu društvenih mreža i na osnovu fotografija, tačno znaju gde koju javnu ličnost mogu da pronađu, pa ih tako paparaci i prate. To nekako zvuči logično, ali koliko puta ćeš ili ti ili bilo ko staviti lažnu lokaciju?
Ja, na primjer, ja stvarno sam osoba koja ne voli nikakve zavrzlame ili bilo šta po tom pitanju. Po pitanju svega u stvari, ja sam jako otvoren, iskren. A šta znam, neka, pa eto, ja sam malo prije objavio jednu fotografiju, to je jedan throwback iz takmičenja. I označio sam, naravno, da je to u Beogradu. Koliko uživaš u tim snimcima iz takmičenja, koliko pratiš, da li se nekad vratiš i nekako svi kažu mogli smo ovo bolje, ali ja mislim kad je već urađeno, nema šta bolje, to je što je. U tom trenutku trebalo tako da bude i to s tim se treba pomiriti. Svoje nastupe, pa ne puštam toliko, mada kada dođem negdje da na ručak ili negdje na večeru i prepoznaju me, tu i konobari i ostali, tako da pusti ili moju pjesmu ili pusti neki nastup. I onda ja čujem Mangupska od Čoli. Aha, rekao, ovo sam ja, dakle, skuži se, onda vidim ovamo, oni gledaju, kao rekao, sve super. A da li ti smeta to što je propratni deo posla, to su slikanja, naprimjer, negdje žuriš, a uvek će se naći neko da pita može neka fotografija? Ne, ja s tim, naravno, mislim, nemam problem, to je da pjevača bez publike nema. Vidim da si čitao mnogo o Čoli. Pa mislim, ja Čoli rad... Vidim da si čitao mnogo o Čoli. Šta Čola, kako Čola. Tako da, evo, slušam tebe, pošto poznajem Zdravka Čolića, sve što bi on rekao, rekao si ti. Mnogo uzori gradi. Dakle, i vjerovatno i ti imaš dosta uzora, pa si mahinalno, ne znam, pohvatao se te neke stvari i to nekako sintetizovao. Što se tiče nove godine, jesu li krenuli već pokloni? Znači, novogodišnji nastup, ajde, to ćemo da ostavimo za kraj. Primaš poklone, daješ poklone, voliš poklone? Da, volim, naravno. Neki dan sam, neki dan je u Sarajevu moj klaveturista preuzeo jedan poklon od djevojčice koja ima neki profil, ja mislim, pisat ću mu pisma duga, to je fan profil u meni. I obzirom da ja nisam stigao da preuzmem, ona je se nekako njemu javila, možeš da preuzmeš za Mahira. I tu ima nekih lijepih porukica, ne znam, pa nekih čokoladica, nekih slika, posvjeta. Mislim, to je jako lijepo i hvala vam tome. Što se tiče nove godine? Što se tiče nove godine, Zenica, pjevamo na trgu, Isak Šobanović i ja, spremamo ludilo, tako da jedva čekam. Znajući kakvu atmosferu vas dvojica pravite kad ste zajedno, mogu samo da zamislim šta će da bude i neko mi možda pada na pamet da možda dođem i ja. Pa hajde, bujrom. Mislim, mi znaš kako je bilo za vrijeme takmičenja. Tako da po prvi put Isak i ja zajedno nastupamo na nastupu. Tako da jedva čekam. Jel ga i dalje razvoziš? Ne, ne. Našao je taksistu novog. Našao je taksistu novog. Mislim, to je bila samo jedna situacija kad se trebalo ići u kafanu. I ja sam stvarno, ja nemam tu naviku da popijem ili nešto slično. I on je rekao, hajdi, molim te, hoćeš da ideš za novu kafanu, znaš. Hajdi, rekao, iću s tobom, nije problem, pošto on će malo da popije, pa da ne bi izgubio vozačku ili nešto tako. Tako da izlazim u susret kad mogu. Mahire, mnogo ti hvala. Družimo se tokom čitave ove nedelje, si ovdje u Beogradu, snimaju se razne emisije. Bićete i u emisiji A sad malo mi u toku sljedeće nedelje. Veliko ti hvala na gostovanju. Čekate mnogo obaveza. Ukoliko, pošto se sigurno nećemo vidjeti u ovoj emisiji, srećno ti nova godina, evo već ovako unapred, i da se negde početkom sljedećeg godine vidimo sa novom pesmom, novim spotom. Ako Bog da. I to je to. Hvala ti još jednom. Hvala tebi. A mi sad da vidimo šta se dešava kod Olmana, šta će vam on to sad ispričati i čime će nas nasmejati.